I tako prođe život kao voz francuski. I šta? Na kraju je kraj. 23. blok. Oko nas. Stojim na brdu. Brata. Život je kratak. Kupit ću batak. Život je surov. Kratak je život, brada. Spuštam se niz brdom, brada. Surov svet, samo pare. Pare ljude kvare, ali svi vole pare, niko ne voli mene. Sve lažno. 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 Sve je lažno. Sve je lažno. Sve je lažno. Ovo je 7 samuraja s koja škola? Brate! 7 samuraja, brate. Haha. Nekad sam bio mlad, a sada sam veoma star. 420.000 godina, baš sam star. Al to je ko u toplani kvar, kad pukne ventil, brate, i kada sve se sruši u mojoj prokletoj duši. U mraku smo svi, brate. U mraku smo svi i sunce je ko bajagi sijalo, ali nije, bila je noć i sad je noć i zovem tebe u pomoć, brate. Jedi salate, možda će i neki, mislim da plate, ali na kraju, svako neka radi šta hoće, možda će da jede rajsko voće, a možda i neće imati sreće, možda živimo svi kao izgubljeni u svemiru. Imamo nešto, brate, a to je, brate, materijalno.
Sve je to pivo, drugari, preduzeće, sve je to materijalno. Gdje je tu sreća? Kad ti mora platiš struju da bi mogao da ispržiš krompir. Ko će ti da džaba struju? Pa, materijalni svet. Mora da radiš za materijalni svet. Nema. Onaj šef kad te bude uvati u mašinu, gotov si, haha. Što volim ovaj deo dana, brate, ono, nekako mi je ono okej. A ništa nije okej. Sve je to fair play, ali u kazinu fair play. A kako može bude okej u materijalnom svetu? Pa nema šanse. Moraš da platiš da bi se klatio. Brate. Nema džabe, ni kod dede, ni kod babe. Ja volim da imam svoje tarabe i svoje dvorište i svoje životinje, a ne da živim u zgradi, u čokoladi. Hoću da živim, da imam dvorište i kuću, da imam neku životinju, da je hranim, brate, to da me ispuni, da budem srećan ja, a ne da budem u gradu, velikom gradu sam. To ti je bez veze. A svi gledaju sebe u velikom gradu. Treba bre da živimo u manjem gradu, u manjem mestu, gdje se svi poznajemo. A ovdje nikog više ništa i ne kaže, svi gledaju u sebe. Svi gledaju sebe. Svi gledaju sebe, a ne može da vide tebe. Baš i briga što si ti gladan, da li ti treba hrana, idi kupi. Baš briga njih za tebe, baš i briga. Ovaj tramvaj, on se, brate, brzo taljiga, takva je iluzija, nema ništa džabe, nema, brate, sve za lovu, brate. Sve za lovu, sve za lovu, sve za lovu, možeš ti uraditi, sve za lovu, možeš ti uraditi. Ako nemaš para, niko te neće, brete, nemaš sreće, ne možeš da kupiš majoneza, kečapa i senfa, ne možeš kupiš više sad i onda, brate, duhovno je glad. Ako nemaš keša, nemaš više sada i onda kukaš na sebe što nemaš keša i onda kukaš na sebe što nemaš keša i onda kažeš u materijalni svet kad moraš da kupiš hranu i onu bananu. To ti je materijalni svet. A ti očekuješ će ti neko pomoći u životu. U zabludi si, čoveče. Sam si. Kako onaj film, sam protiv svih. Wow, niko te ne razume. Niko ti neće reći hvala, niko ti neće reći evo ti sinko banane za džabe. Evo ti sinko limun, da naporiš limunadu. Niko ti neće reći evo sinko, evo ti sinko 1.000.000 evra da živiš kao čovjek. A što bi ti oni dali 1.000.000 evra? Oni bi ti uživao u životu. Onda bi ti išao na more, a oni ne vole da ti ideš na more. Oni vole da te zajebavaju, da te ponižavaju. Oni vole da ti ideš u narodnu kuhinju, da ideš u nesplačine. A što bi oni tebi dali? Onda ti si bolji od njih, onda su oni ljubomorni. A tako je. Što bi neki od tebi dao orman bolji nego što on ima u kući? Što? Zašto? Sad si ti javljaš kad tebe nema. Sad si ti se javljaš kad tebi odgovara, tako? Jebi ga, sve vreme sam sam.
Nema od tebe pomoći, ni Boga, ni od naroda. Ti se javljaš kad tebi odgovara. I svi gledaju sebe. Šta njih briga što sam ja, što ja nemam para. I ovaj život je kratak, ko piću batak. I šta kao, on se javlja, a što ne da majonez za džabe. Pa što sad? Javi se čoveče. Mobilni telefon, naš broj. Pa pošalji neki majonez. Na leba. A pošalji neki leba, ne mogu da jedem majonez ako nema leba. I mu da budeš, kaže, prodana duša. Smejte. Iako nemaš ništa od toga, ali uzmi toplu čokoladu, napravi. Ja moram da podgreješ vodu. Gdje su ti ljudi koji su tu oko mene, ali nema ih? Kako to? Gdje su ti ljudi? Kako to? Sam si u gradu. Brale, sam si u gradu. Neki te kradu, a nemoj da gubiš nadu. Haha, i da su svi sami. Ti su sami, ja sam sam. I da nema pomoći, ni oni meni, ni ja njima. Oni ne žele da ja njima pomognem, oni ne žele meni da pomognu, tako da smo svi osuđeni na izolaciju i na sankcije. Sami smo sebi, kaže, neprijatelji. Nema više prijatelja. Nema, niko neće ti plati more, razumeš? On tebi da plati more, a onda sedi u Beogradu. Ko je taj frajer? Ko je dobar prema tebi, a prema sebi da ne kupi, da on tebi kupi kiselo mlijeko, a ti da jedeš, onda gleda. Ko je taj Samaričanin, gospodin, koji će žrtvovati svoj kiselo mlijeko za tebe, a onda jede, a ti da gledaš? Kako? Nema šanse. On će ti ukrade tvoje kiselo mlijeko, a on već ima kiselo mlijeko. A takvi su ljudi. Razumeš? I ove žene se, bore se, koja je lepša. Ova 3 sata u kupatilu šminka se, a ova 5 sati. Koja više u kupatilu, ta je lepša. Trkuju se materijalne verzije života. Koja će da osvoji dečka, a ja ću da ti osvojim tvoga dečka. Ja ću da ti napakostim, a 2 drugarice. Kako sad to? Ona vata frajera, ona koja je već ima frajera. A što ne vataš onoga što je slobodan, nego hoćeš da tvoju drugaricu da ubiješ u pojam tako što ona kao tebi veruje. A ona sedi s dečkom, a pojavi se ta drugarica i kaže, hoćeš sa mnom na ples. A on, šta će čovjek, mora da pleše. A ona kaže njoj, kako si smela to da uradiš? To, da moga dečka tražiš na ples. Kako si mogla? Viš, 2 drugarice ratuju. Ko će koga da uzme? Viš, eto, izgubiš devojku, zato što, ili dečka, devojku, no, nije bitno, zato što, izađu 2 drugarice i dečko, i ona flertuje s njim, baš sa njenom drugaricom, njenom drugarica dečko. Si stvarno sramota. A znaju se 20 godina išli u fakultet i sve, ali hoće da je napakosti, brate. Hoće da je napravi čudo. I šta ti očekuje da će ti neko izaći u susret? Pa vi da se bore ženske na povetarac, ko će koga više da mazne i to. Flertuju. Domaćinski. A niko neće da bude normalno da vodi ljubav sa jednim dečkom, da ga voli, nego hoće da bude sa dečkom, a dečko kući uči, a ona ide na povetarac. Njoj je dosadno, mora da flertuje. Kaže, šta će ona jadna sama, njen dečko uči, moram ja, kaže, malo da izađem, da malo vazduha, nije meni lako. Uje. I onda, razumeš, oni posle to odrade njih dvoje i tako, ona kaže da je srećna. A videla je drugarica nju sa tim dečkom i kaže, vidio sam onu tvoju devojku, flirtovala sa drugim. A ovaj kaže, sad ću da je zovem, da je pošaljem SMS. I pošalje on čovjek SMS. A kako te nije sramota, a ti si moja devojka i to. Ja učio za fakultet, a ti mene na povetarcu izdaješ.
flertuješ. Tvoja drugarica meni je rekla, kako te nije sramota, izdaješ me. Iš od mene sotono, iš. Eto, tako se je to. Moral bre, nema opraštanja. Ko je flertovao, doviđenja, prijatno. Znači, traži drugu osobu koja je poštena. A gdje da nađeš? Nema je. Jedino u manastiru, ona neka tamo. U ženskom manastiru. Ona što nema muškaraca, samo žene. Ta je možda čista. A ovo u gradu, ona je bila sa 100 komada i ti ćeš da je budeš kao najbolji. Ajde bre, ona se igra s tobom. Ona da ti rodi dete, ona neće moći ni kukuruz da posadi. Ma nemaš ti pojma. Došlo zadnje vreme. Nije to više ko naše bake, naše deke, naše starije majke. One su bre poštovale muža. I ona nije smela da izađe, ona je poštovala. On je na poslu, ona sedi, čuva decu, kuva, sprema i broju spremi, sve. Gde će ona da flertuje? Pa ovaj će da je prebije. A to je bio poštovanje, to je bilo drugo vreme. A sad, flert, ko dobar dan. Evo i ona farma i to. A tu se ne zna ni ko pije, ni ko plaća. Ko je s kim tu bio, ko je s kim, ja više ne znam. Ja ne znam, i ona čerka Ljube kaže da je, prvo kaže da je trudna, pa poslije kaže, nisam trudna. Pa čovječe bre, ajde bre, oladite se malo, idite malo u vodu, stavite glavu u vodu, odmorite malo. Nije vama lako, ali zahvalna sam što je Stanija naša ljubav svog života, Filipa. Živo Filip i Stanija, jedino normalno što sam vidio na farmi. Ovo sve tračarija, ona Vesna Rivas, koja, to je energija negativna. Vesna Rivas, nisi trebala se pojavljuješ na farmi, samo si se sjebala, razumeš, sjebala si se, brate, i ona Saška Karan i ona Goca. Išli ste samo da bi se svađale sa Stanijom. A brate, što ne sedite kući, imate svoje muževe, kako su vas muževi pustili da idete tako, da flertujete i to. Kako vas nije sramota? Došli ste na farmu da provocirate Staniju, a ja sam navio za Staniju. I Stanija je trebala pobedi na farmi, a ne Memo, slikar. Nemam pojma ko je on. Šta je on progovorio, dve reči. A Stanija je lepa, poštena, iskrena. A danas iskrenost ne može da pobedi. Samo lažovi prevaranti. Evo, o tome se radi. Mora budeš lažovčina da bi pobedio. I oni pederi na velikom bratu. I oni pobedili. Mjesto Ava Karabatić da ona pobedi. Ona je barem bila hrabra žena. Kaže, bila je borila se. A šta se ovi braća borila se? Ma brate, ja ne volim pedere, nekako mi je bolesno. Pederi, Pa što mi ne dajete pare normalnom čoveku da, razumeš, nego sve neki nenormalni ljudi. Ovo nenormalno društvo, što glasite za pedere, pa glasite za Staniju, normalnu ženu koja ima normalni život. Ona je našla normalnog čoveka. A vi nećete, vi ne volite, onaj brat, Žarko Željko, otišao odmah na splav, napio se i njegovi drugari morali da ga iznesu iz kafića, nije mogao. Toliko se napio. Brate, a gdje je tu moral? Ma brate, daj dobio pare i sve ćeš da pare na pivo i na drugare, na alkohol. Viš, sve će da pročerda. I ti njemu da daš 100.000 evra. Ne, pa taj ne zna šta će sa sobom. Nema, došlo zadnje vreme, izdaje me snaga, napušta me moja rane, mladost moja draga. Ovo je bilo intergalaktički inspiracija za autobus. Što nekad ne mogu, nemam inspiraciju, a sad sam postigao. Znaš, ne mogu, borba je to. Borba, nije lako biti normalan.